Ovaj dan označava vreme vašeg ulaska u odrasli, samostalni svijet. Verujem da je u svakom od vas zablistala jedna suza u oku, puna tuge, jer ste poželjeli da sve ovo još malo traje. Ali sa druge strane, vaše oči sijaju od sreće, jer ste zajedno i što delite radost. Vaš život tek počinje, a pred vama su najbolje godine koje se zovu mladost. Kako tradicija škole nalaže, na kraju svake godine bira se učenik koji je pokazao najveći stepen truda i angažovanja i koji je postigao izuzetne rezultate iz određene oblasti, dostižući najviši nivo i predstavljajući našu školu na državnom takmičenju. Na početku našeg večerašnjeg druženja obratit će vam se direktor obrazovno-vaspitnog centra Zoran Petrović, koji će vam zajedno sa prijateljima škole uručiti nagrade đacima generacije. Pozivamo direktora da se obrati. Dobro veče. U ime obrazovno-vaspitnog centra Braća Nedić, svoje lično ime, sve vas ovde pozdravljam, posebno maturante 2008. godište osnovne škole, 2004. i 5. srednje škole. S nama su večeras roditelje posebno, bake, deke, i s nama su večeras i predstavnici opštine, pozdravljam posebno i predstavnika opštine i članove opštinskog rukovodstva. Ova generacija 2008. je jedna od uspešnijih. Ja ovde ne bih želeo da vam pričam šta smo mi radili, samo minut, ako mi dozvolite da vam kažem, samo da pomenem neke uspehe ove generacije. U ovoj generaciji već dugi niz godina nismo imali ovoliko Vukovaca. Imamo ih 11. 7 u osnovnoj školi i 4 u srednjoj školi Vukovaca. Oni su nam, nadam se, osvetlali obraz i u budući će. Želim u isto vreme da kažem da smo mi relativno mala opština i da smo imali 5 učenika na republičkim takmičenjima. Imamo prvaka države, imamo treće iz saobraćaja i treće mesto iz književne olimpijade. Ova škola, kao i svake godine, preko svojih prijatelja, donatora, nagrađuje najbolje među najboljima. I tako najbolja u srednjoj školi, đak generacije srednje škole je Katarina Prtelić. To je protagonista preko Katarina. Njoj će poklon uručiti gospođa Branka Bogosavljević, knjiza na papir, naš dugogodišnji prijatelj. Đak generacije srednje škole je Mina Nikolić. Osnovne škole, sam prepozorio se. Njoj, kao i svake godine, tradicionalno poklon uručuje fabrika Cane, pošto gospodin Cane Andrić nije tu, on ima naslednika Miloša, Miloš izvoli. I još imamo tradicionalnu nagradu za najboljeg učenika iz francuskog jezika. To je ove godine Ivan Pekmezović, to je u čast našeg rano preminulog kolege Ace Milenovića. Poklon će uročiti profesorka francuskog Vesna Krunić. I još jednom, u ime obrazovno-vaspitnog centra, da vas pozdravim, da maturantima i osnovne i srednje škole poželim svu sreću u životu i da budu dobri i da osvetlaju ime naše škole i našeg mesta. Još jednom vas pozdravam, vaš omiljeni direktor.
imamo i specijalan poklon za Minu od knjižare Papir, od gospođe Branke Bogosavljeć. U veliki, veliki poklon. Hvala još jednom, živeli, prijatno. Ponos generacije koju je ispratio obrazno-vaspitni centar Braća Nedić je svestrana i najuspešnija učenica Mina Nikolić. Ove godine Mina je postigla izuzetan uspeh predstavljajući našu školu na državnom takmičenju iz Šta znaš u saobraćaju, osvojivši prvo mesto. Inače, Mina je prva devojčica u istoriji škole koja se takmičila iz saobraćaja. Mina je tiha, uvek nasmejana devojčica, omiljena među svojim drugarima. A iz osnovne škole u nove izazove nadamo se da će poneti mnogo lepih uspomena i da će uspeti da ostvari sve svoje snove. Pored svog uspeha, Mina je održala odlično drugarstvo. Verujem da je svima težak ovaj rastanak, jer su upravo ovde stvorili nova prijateljstva. Pa tako i Mina. Zato, u znak zahvalnosti, želim da najavim jedan divan poklon od drugarice iz 8.2, Tamare, Ive, Mije i Sandre. Svima, pre svega bih da se zahvalim što ste došli u ovolikom broju da upotpunite ovo posebno veče za nas. Takođe, veliku zahvalnost imam da izrazim predsedniku koji je se odazvao našem pozivu i koji je zajedno sa svima vama došao da nas isprati na dalje puteve života i školovanja. Čast mi je što sam nosilac ovakve nagrade. Zadovoljstvo mi je što sam bila deo ove škole, ovih ljudi, nastavnika i prijatelja. Što se tiče mog takmičenja, ponosna sam na svoj uspeh, ali smatram da sam ja za njega najmanje zaslužna. Glavni nosioci mojih uspeha su moji roditelji, moja porodica koji su mi samo pokazali put i koji su mi najtežim trenucima govorili da sam za njih najbolja, šta god da se desi. Naravno, moj rad, trud, volja, želja su se isplatili, ali da nije bio još neko tu, neko kao moja pomoć, ekipa, ukratko, da nije bio neko kao nastavnik Aco, ništa od ovoga ne bi bilo. Uspeh učenika zavisi od toga kako nastavnik radi sa njima. Ne znam stvarno kako bih sama istrpela sve te prepreke, sve te glasove sa strane, sve te poteškoće. Najveću zahvalnost imam prema vama, koji ste sve ove godine trpeli moj smeh, suze, moj rad pa i nerad. Svaka vam čast na strpljenju, volji, trudu i što biste vi rekli, najslađe za kraj, samo uspehu. Ogromnu hvala zaslužuje i nastavnik Duško Srećković, koji me usmerio i koji je sve posmatrao sa strane. Nadam se da ste iz lepog ugla sve ovo gledali. Hvala vam što ste verovali u mene i što ste mi pomogli da uspem. Težak je ovaj put bio, kao i svaki put do nečega velikog.
Naravno da nije bilo lako upasti među tolike ljude, decu, sprijateljiti se sa njima, ostvariti lepe uspomene, a na kraju uspeti. Takođe, veliko hvala svim ostalim nastavnicima na razumevanju i podršci. Hvala vam što ste nas prvim stvarima o čovečanstvu baš vi naučili, što ste nam baš vi podelili prva znanja, što u oblasti školovanja, što u oblasti života. Hvala vam što ste uvek iz nas izvlačili ono najbolje. Drago mi je što sutra možemo pokazati na vas i reći da ste baš vi ljudi koji su u nama pronašli prave vrednosti. Veliko hvala za društvo i prijatelje koji su se pokazali kao pravi i koji su uvek bili tu i u dobru i zlu. Volela bih da u daljem životu i školovanju upoznam upola dobre ljude kao što ste svi vi. Ponosna sam na sebe što sam imala čast i priliku da budem deo svega ovoga, ove generacije i ovih ljudi. Hvala vam za sve ove godine druženja, učenja, smejanja, uspeha. Da, sve ovo, ovo je sve ono što čini detinjstvo. Ovo naše čudesno detinjstvo koje nam klizim iz ruke i napušta nas. Šta je na kraju srede, četvrtak? Šta je na kraju četvrtka, petak? Na kraju svih krajeva uvek je novi početak. Krajevi se potroše, početci uvek traju. Početak, eto šta je na kraju. Još jednom hvala za sve i nadam se da ste bar malo uživali u sve ove godine uz nas. Neka mesta, vreme, sekunde i dane ćemo nositi zauvek u srcu. Neka mesta, vreme, sekunde i dane gde smo bili srećni i gde nam je ostalo srce. Hvala puno i uživajte u ostatku večera. Večeras je sa nama uvaženi predsjednik naše škole opštine, naše opštine, gospodin Nikola Tomić, koji će vam se obratiti s nekoliko toplih rečenica. Predsjedniče, hvala vam na izdvojenom vremenu i izvolite. Pored mnogo kamera, pored mnogo televizija, moram da priznam da večeras imam veliku tremu. Zato što je mnogo teško govoriti pred onima koji će uskoro predstavljati našu budućnost. I zato, dragi naši maturanti, dragi roditelji, dragi nastavnici, kao što reče direktor obrazovno-vaspitnog centra, voljeni direktore, roditelji, bake, deke, pripala mi je velika čast večeras ovde na, slobodno smem da kažem, herojskom trgu, čiju ću rekonstrukciju najaviti u budućnosti, da vas pozdravim, da vam poželim završetak jedne lepe epohe u vašim životima, jednog životnog doba koje nikada ne smete i nikada ne treba da zaboravite. Ma gde god bili, ma gde god nastavili vaše školovanje, da li ovde u našem obrazovno-vaspitnom centru, da li u nekom našem većem gradu u Srbiji, Loznici, Valjevu, Beogradu ili Novom Sadu ili bilo gde. Samo znajte jednu stvar. Svo to vreme koje vas čeka u budućnosti je vreme puno izazova. I samo jednu rečenicu želim da vam kažem na sve to. Budite obazrivi prema tim izazovima, zato što je ovo vreme pred nama puno izazova. I gledajte da uvek izaberete onu najbolju stranu, onu najlepšu stranu. I nemojte nikada da se bavite politikom. To bih vam rekao i da sam imao priliku i da u svom kabinetu uručim nagrade najboljima. A to vam kažem i ovde na ovom trgu. Još jednom, želim da u budućnosti budete zdravi, budete, da izrastete u čestite i poštene ljude koji da predstavljate ponos i vaših roditelja i vaših nastavnika, vaših razrednih starešina i cele naše Podgorine i da nikada ne zaboravite ono mesto iz kog ste krenuli. Želim vam sve najbolje u životu, želim vam puno uspeha i budite sretni zauvek. Hvala vam svima. Sada pozivamo Vukovce da nam se pridruže i da prime svoje zaslužene poklone. Učenici